Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, moje ime je Nemanja Oblaković, vi pratite emisiju produkcije Balkaninfo. I da smo sticajem okolnosti nešto bolji možda do snimanja, same emisije ne bi došlo jer bi problem moje današnje gošće već bio uveliko rešen, a također da smo samo za nijansu lošiji, možda se ova emisija ne bi realizovala jer nikog od vas ne bi zanimalo šta ona ima da kaže. Mi smo takvi kakvi smo i druge nam nema i druge nemamo. Sad, da li je na našu sreću ili na našu žalost. Pre samog početka emisije zamolit ću vas da ovu emisiju ne slušate kao što slušate možda neke druge intervjue u Balkan Info produkciji, a to je pred spavanje ili dok obavljate neke kućne poslove. Zamolit ću vas da izdvojite vreme koje je potrebno i neophodno, zato što mi se čini kako je ova priča ipak za makar milimetar veća od drugih. U pitanju je priča o Milici Adamović, devojci koja se nekoliko godina unazad bori da dobije priliku za novi život i za dostojanstveno egzistiranje. Milice, hvala ti što si moje gošće. Zdravo, Nemanja, hvala ti na pozivu. Da li uopšte brojiš medijska pojavljivanja i da li znaš koji je ovo put da izlaziš u javnost? Pa, prestala sam iskreno da brojim. Zaista, dosta puta sam izlazila i pričala sam o svemu i svačemu, tako da, mislim, što se tiče mog zdravstvenog problema, tako da više i ne znam koliko puta sam bila i na televiziji i koliko sam puta i širila apele i pričala o ovome i ne znam se broja iskreno. I čim si danas sa nama, to znači da apeli nisu baš urodili plodom? Nisu, nisu. To jest jesu, da kažemo, ja sam uspela da dobijem i prvog potencijalnog donora i drugog i trećeg, ali na kraju donori su odustali, ali takođe mislim da kažemo i ti apeli što su se davali do sada, ljudi su mi, mislim, i tekako pomogli, mislim, da kažemo da se to do sad nije radilo, ne bi ni uspela da dođem do tih istih donora sada. To je do donora, da kažemo, što su se povukli na samom kraju, kao ovaj posljednji donor. Pričat ćemo o samim donorima posebno, ali ono što si rekla pre emisije jeste da ti je problem svaki put kada govoriš, jer onda evociraš uspomene na nešto što, nažalost, još uvek traje. Da, kao da nekako proživljavam isto. Nekako mi dođe kao neka vrsta traume, gde se ja opet susrećem sa time kad svaki put iznova govorim o tome i onda mnogo mi nekako teško pada. Ali, dobro, nadam se da će uroditi plodom i da će se zaista javiti neko ko će zaista stajati, da kažemo, iza svojih reči i biti istrajan u tome, jer kako apelujem i kada apelujem, nemojte se javljati ako niste sigurni u to, jer prosto od toga ništa, kako da kažem, nije moranje. Sve je samo slobodna volja. Da, ja se zaista i nadam da će ovo biti poslednja emisija ili tvoje poslednje obraćanje javnosti po pitanju problema koji trenutno imaš i da će sledeći put biti puno bolje vest. Ja se nadam. E sada, eto, za sam početak, da li ljudi uopšte mogu da shvate sa čime se suočaš? I to je ono što sam ti također napomenuo, da ukoliko nam klinac razbije prozor loptom ili ukoliko nam pauk odnese automobil, mi to predstavimo za vrhunac stresa u toku tog dana, ali ti imaš naprosto neki drugačiji stres i njegove amplitude oscilovanja nisu tako jednostavne. Generalno mislim da ljudi ne mogu do te neke granice da razumeju zaista kako se ja osjećam i sa čime ja, da kažem, proživljavam, sa čime se nosim svo vreme, jer verujem da niko ne proživljava isto što ja proživljam, da bi mogo da sudi ili da kaže kako je i šta je, tako da verujem da ne. A da li ćeš nam reći šta proživljavaš? Ne znam da li želiš od početka da ti pričam ili sad trenutnu situaciju, kako se sad osjećam ili... Pa možda i najbolje za početak kako se sad osjećaš, a imat ćemo vremena i za prošlost. Da, pa sad trenutno sam toliko psihički, da kažem iskreno, urnisana zbog svega što se izdešavalo, da je to toliko ostavilo na mene, ne znam kako da se izrazim, ali neki veliki pečat, da ja prosto više psihički sam toliko unazađena da ne znam šta da kažem. Što se tiče mog zdravstvenog stanja, jeste, da kažemo, nekim delom se pogoršalo, ali pogoršalo iz druge stvari, mislim, to ću posle ispričati da biste razumeli zašto je došlo do tog pogoršenja, znači nije došlo zbog mene same i zbog moje, da kažemo, bolesti, ali umorna sam,
zaista sam umorna više od svega. Jer ovo iskreno predugo traje i, eto, ne znam šta bi još dodala na tu temu. Koliko traje? Pa ovo je počelo, da kažemo sve, da kažemo moje lečenje, nakon 18 dana po rođenju. Znači ja kao beba kad sam bila, znači 18 dana kad sam imala. Ja sam inače rodom iz Bora. Tata me bukvalno tada, da kažemo, oteo iz bolnice, jer su mi, da kažem, dijagnostikovali dijagnozu sepsu, da je to bila pogrešna dijagnoza, da su rekli da su mi odbrojani dani da ću umreti. Tata me oteo iz bolnice, doveo od Institut za majku i dete u Beogradu. Tu su me, da kažemo, lečili isto takođe pogrešno, to jest, da kažemo, dijagnoza mi je bila infekcija urinarnog trakta, ni to nije bila dijagnoza koja je bila potrebna. Onda, znate, tad 91. 2. 3. kako je bilo sve, da kažemo i 2000. godine, mislim i kod nas kako je bilo stanje i sve, da ne pričam. Tata je onda uspio da nađe vezu u Tiršovoj dečjoj klinici, onda je nastavljam lečenje tamo. Tamo, da kažemo, dok sam se lečila, došla je ta 2009. godina gde su oni meni odstranili bubreg. Naravno, pre toga je bila priča da kažemo, dijagnostikovala se dijagnoza da je meni, da imam neurogenu bešiku, to je smanjen kapacitet bešike, i da imam obostrani refluks bubrega. Gde su oni bili, mislim, prvo je bila priča da može ta defluks pasa da se ubrizga kako bi se rešio refluks, i da kako više ne bi morala da imam te infekcije i tako dalje, jer taj refluks to je vraćanje urina gore ka bubrezima i onda se pravi infekcije i samim tim se uništavaju bubrezi. To je bilo aktualno nekoliko dana bukvalno. Onda je trebala hitna nefrektomija da se uradi, to je hitno, da kažemo, vađenje tog levog bubrega sa pričom da možda dođe do sepse, da mogu da umrem. A moji roditelji, ja tad nisam ni bila punoletna, moji roditelji su pisali saglasnost, to je da su oni saglasni za tu vrstu operacije da se uradi. Gde ja nakon toga, nakon te intervencije, nisam dobila patološki nalaz. Zašto je odstranjen, da kažemo, taj levi bubreg. Nakon toga, ubrzo, da kažemo, ja prerastam tu dečiju kliniku. Znači, da kažemo, fokus nije bio ni na bešici, ni na ničemu, znači nije se uradilo, znači samo, eto, što se, da kažemo, odstranio bubreg. Odlazim dalje, odlazim u gradskoj bolnici i tamo mi kažu da prosto nisam u njihovom domenu i da prosto ne mogu da mi pomognu jer sam previše komplikovan slučaj za njih i da ne mogu da mi pomognu, da idem dalje. Ja sam naravno opet otišla dalje, ja sam tražila. Onda sam otišla u Dragiša Mišević. Tamo su mi, da kažemo, radili operaciju, rekonstrukciju mokrišne bešike. Radili su mi kanal od bubrega do bešike. Radili su mi bubreg, to jeste desni bubreg koji jedini imam okrenut. Da kažemo, bukvalno je rotiran. Kako bubreg stoje ovako, meni bukvalno sad stoje ovako bubreg. Gde mi je tadašnji doktor, da kažemo, koji je odeljenski doktor bio, prespojio kanale, u smislu pustio urin iz katetera iz bubrega koji sad trenutno imam, preko čega jedino mogu da mokrim, a ne iz mokrišne bešike. To je kao kanal koji se nalazi na donjem stomaku, apendiku, vezikostoma. Znaju lekar, mislim, stručno što znači. I samim tim je rez zarastao od bubrega do bešike na tom kanalu i urin više nije mogao da prolazi dole ka bešici i nisam, ne postojala mogućnost više da normalno, kažemo, idem u WC, da normalno mokrim. Od tada, taj isti deljanski doktor mene odbacio kao pacijenta, jer sam ja nakon toga otišla na kontrolu, sam imala temperaturu, jake bolove. Gde on, sad ja moram da kažem i to, da je rekao da ja lažem, da ja foliram, da meni nije ništa. Jednostavno da me odbacuje kao pacijenta. Da ja ostajem i bez urologa. Ja nakon toga nastavljam, evo koliko godina je prošlo, na svakih mesec dana da menjam tu nefrostomu, preko čega jedino i mogu da mokrim. Gde ispiram takođe mokrištu bešiku dva puta dnevno, to je sada zbog ovog problema što mi se desilo ovaj poslednji put, tri puta dnevno. I eto, to je moj život. Gde sam, da kažemo iskreno, na sve moguće antibiotike, koliko sam ih isprimala za život, evo 30 godina, koliko imam, na sve živo alergična, nekoliko i, da kažem, alergijskih reakcija sam imala, to je više alergijskih reakcija na lekove, jer prosto nema šta nisam isprobala, nema šta nisam probala, nema šta već nije rađeno, da kažemo. I eto, moj život je sada takav da prosto mokrim preko katetera i da ispiram mokrišću bešiku i samim tim mi je potreban, da kažemo, donor kako bi mogla
normalno da živi. Da li se možda sećaš koliko je bilo različitih terapija do sada? Kako misliš različitih? Po pitanju lekova. Pa dosta leko, dosta antibiotika sam primila, zaista. Zaista dosta. Evo jedino sad što se svelo na to da mogu samo od antibiotika da pijem Paritrix i Bactrim. Jedino da kažem da mi organizam samo ta dva antibiotika prihvata. Na sve ovo ostalo, bukvalno dobijem neku vrstu alergijske reakcije. Čak i na Longacev koji sam isto, koji mi isto bio jak antibiotik, na njega sam imala gušenje, da kažem baš veliku alergijsku reakciju. Da li je nikad stiglo obaveštenje od, ili opravdanje od samih lekara za pogrešnu dijagnozu koja ti je uspostavljena na porođenju? Izvini, možda ponoviš. Da li ti ikada stiglo objašnjenje ili da li ste ikada zatražili možda objašnjenje i pojašnjenje te pogrešne dijagnoze kada se rekla da te je otac doslovno morao ukrasiti iz bolnice? Nikada, ne, nije. Nikakvo objašnjenje nismo mi dobili nakon svega toga. Jer oni su, kako kažu lekari, u datom trenutku najbolje radili što su znali. A koliko je uopšte osoba koje ispaštaju zbog toga što se pri rođenju deteta postavi neka loša dijagnoza i da li si imala prilike sama da upoznaš osobe koje se nalaze u sličnoj situaciji? Da, dosta. Zaista dosta. Zaista dosta i mnogo mi je žao zbog toga. Prosto to ljudi sa time, mislim, prosto prolaze kroz sve to. To ne može nekako, ne znam, nije da se promeni. Koga si sve upoznala, Milica? Pa imam dosta, da kažemo, tih prijatelja s kojima se družim i sa kojima sam u kontaktu, koji, eto, na primjer, i sad čekaju transplantacije, koji imaju živog srodnika i koji ne mogu zbog korone da urade transplantaciju. I dosta njih i koji su se već transplantirali, da kažemo, koji su isto čekali dugo pa su uspjeli. A ne mogu da ih imenujem, zaista, mislim. Apsolutno. Ti si rekla i ono što ne bi trebalo biti u skladu ni sa lekarskom zakletvom, a to je da je lekar odbacio svog pacijenta. Jeste. Kako dolazi do toga da recimo u zvaničnoj medicinskoj ustanovi ne iđeš na zatvorena vrata i na ljude čiji sluh nije najbolji? Ja ne znam kako on to mogao da uradi. Zaista. Ja sam možda trebala tad u datnom trenutku da nekim delom odreagujem. Možda čak ne znam ja sada kako da se izrazim, ili da prijevim, ili da kažem, ili da ne znam ja šta, ali opet, kao što znate, to je proces koji bi trajao. A ja nemam vremena da čekam. Bilo bi ja sam doktor, ti si pacijent, ti ovo, ja ono, i svako bi prebacivao loptu s jednog na drugog. I to bi trajao, to bi išlo u nedogled. A ti bi bila da ta koja trči bi trpela, loptu, da. Da, ja bi bila ta koja bi svo vreme trpela, kao što i dan danas, eto da kažemo, eto trpim. Možda i ne bi da su donori koji su bili donori bili istreni u svojoj odluci, mislim, što su se već javili, jer su želeli da mi pomognu, da su bili tu čvrsto jer su tako odlučili da stoje tu i da budu uz mene, da kažemo, do kraja samog. E sada, o tvojim donorima se dosta pisalo u samim medijima i ako ne grešim u pitanju su bile 3 ili 4 osobe. 3 osobe. Svaka od njih je ponaosob odustala. Da li se znaju razlozi i da li možeš da govoriš o tome? Prvi donor, mogu da krenem od početka, prvi donor je odustala, da kažemo, razlog je navela korona da je u pitanju. Jer mi smo bile u Istanbulu, da kažemo, ona se meni, moram da ispričam na početku, javila. Kako mi se javila? Javila sam na društvenim mrežama. Onda ja sam se odazvala tom pozivu, onda je krenula da se rade analize, zaista uradila analize, sve je bilo kako treba. Mi smo otišli u Istanbul, Acibadin klinici, to moram sad da napomenem koja klinika je u pitanju. Sedište im je ovde u... Gde im je? Nije ni bitno, to možda si seče, nije to ni bitno gde se nalaze. Otišli smo tamo, bilo je, kako su nam rekli lekari, da je samo da prođemo etičku komisiju, da kažemo formalno, samo da se pojavimo i da je to sve okej. Okay. Mislim, realno nismo, mislim, ničega ni plašili, trgovina organima nije bila, saglasnosti smo imali, sve smo papirološki bili, da kažemo, sve je bilo čisto, sve je bilo ispravno što se nas dve tiče, jer zaista je bila njena dobra volja i sve ostalo. Mi smo izašli na tu istu etičku komisiju, gde nam je prevodilac dodelila bolnica ista ta, Acibadem,
gde prevodilac prvenstveno nije znala moje ime i prezime etičkoj komisiji da kaže, gde sam ja to ne razumela. Mislim, oni su svoje vreme pričali turski jezik, ali kad neko kaže nečije ime, ja razumem da ja nisam Jasmina i da prosto sam samo ustala, onako podigla sam ruku i rekla sam da sam Adamović Milica, primalac organa, Raisa Lošić, meni treba da donira bubreg, dobrovoljno. Gde su oni rekli, nisu ni nastavili da pričaju bilo šta, rekli su samo da izađemo napolje. Jer je se ona u trenutku, taj prevodilac okrenula ka meni, pitala me pred etičkom komisijom ko sam ja. I nakon toga su samo rekli da izađemo napolje. Ja sam sad mislila, mislim, da je pitam šta to znači, mislim, prosto nisam, da kažemo, izustila ništa da kažem, prosto, mislim, ne znam, kakva to etička komisija, nikad se nisam nalazila, to je, mislim, državni organ njihov, da sam trebala verovatno nešto da kažem, nešto više, neka pitanja da mi postave nešto, prosto ne samo kratko i jasno i doviđenja prijetno. Gde ona svo vreme, da kažemo, imala i te sunčane naočare, taj prevodilac. To je, mislim, po nekom, po meni, nepoštovanje. Nije znala, sačekali smo neki papir koji trebao da šta piše tamo na tom papiru, da sam ja prisustvovala etičkoj komisiji da, na turskom jeziku. Ja sam je zamolila da mi prevede, da znam šta potpisujem. Mislim, kao prevodilac trebala to da mi prevedem. Ona to nije znala da mi prevede, mislim, nije videla kako je rekla. Ušla u etičku komisiju unutra i pozvala nekog od već prisutnih unutra da izađe napolje na turskom da pročita, da bi ona meni na srpskom prevela, gde je pisalo samo da sam ja prisustvovala u etičkoj komisiji tog i tog dana. Ja sam to potpisala, ona meni samo taj prevod dala i rekla mi da sačekam ispred. Ja sam sačekala ispred, nje nije je bilo. 5, 10 minuta, 15 minuta, pola sata mislim da sam čekala ispred, znači te ustanove, nje nije bilo, ona vjerojatno izašla neki drugi izlaz. Ja onda šta sam mogla da uradim, uzela sam taksi i otišli smo u bolnicu kod koordinatorke, u istu tu kliniku gde smo, da kažemo, trebali da se lečimo, gde sam mi objasnila situaciju šta se sve desilo na etičkoj komisiji, gde ona meni rekla da to je prosto nemoguće. Ja sam nju samo pitala ovako, da li je moguće da se prethodno niste konsultovali sa mnom, da ste mi dodelili prevodioca, da me zastupa na sudu, to jest na toj etičkoj komisiji, to je prvenstveno sud, državni organ, bez da se konsultujete sa mnom. Pritom, pre svega toga, ja sam platila, da kažem, znači bez ikakve priznanice, bez ičega, ja sam platila 500 evra tog prevodioca. I ona je rekla da je samo videla papire od tog prevodioca i da je ona odlučila i smatrala da je on najbolji prevodilac. Ja sam joj opet pitala, zar niste trebali prvo da se konsultujete sa mnom, da vidim da li ona prvo prvenstveno nije bila upoznata sa slučajem. Ona nije znala moje ime i prezime da kaže ljudima. Oni dalje nisu tali da razgovaraju. Oni su samo rekli da izađemo napolje. Samo su rekli okej, i da izađemo napolje. Ništa dalje, ja nisam uspjela da izustim da kažem. Ništa ja tu nisam uradila jer ona u sred razgovora, da kažemo, koordinatorka ustala od stola i rekla je da mora da ide sa suprugom da ruča, valjda je vreme ručka bilo, ne znam ja šta je bilo. I rekla je da mora da ide, zaista ima obaveze. Ja šta da uradim sada, u drugoj zemlji se nalazim, prosto u drugoj državi, odem do našeg srpskog konzulata. Tamo im objašnjavam situaciju, šta sam proživjela na etičkoj komisiji, da sam imala od papira sve što je bilo potrebno, da nije trgovina organima. Ako ta ista, da kažemo, etička komisija se bori da nije trgovina organima, nije trgovina. Ja sam imala sve, ja sam javno skupljala novac. Ja sam sve bukvalno isečke iz novina, ko je koliko pomogao, čak i sa računa. Sve sam, da kažemo, dala u uvid, da prosto sve, da bude kako se zove što se s moje strane tiče čisto. Oni su mi samo rekli da oni ne mogu ništa da mi pomognu, jer ja kao pojedinac ništa to ne mogu da uradim. Da prosto moram da idem da zamolim koordinatorku bolnice da prihvate grešku, da kažemo da prihvataju to, da pišu molbu, da šalju mom konzulatu, to je srpskom konzulatu u Istanbulu, da moj konzulat pošalje etičkoj komisiji, da se moli da se ponovi etička komisija, da se dodali drugi prevodilac. Naravno, toga nije bilo ništa, jer niko ništa nije hteo ni da prihvati, niti ništa. Tu sam ja naravno izgubila i novac, jer su mi, da kažemo, deo novca uzeli iz bolnice. Koliko si novca izgubila? Ja sam njima uplatila na račun 20.000, oni su meni vratili oko, sad da vas ne slažem, imam ovde sve, da kažemo, račune i sve koliko sam platila, oni su mi vratili negde oko 14 ili 13 hiljada od 20.
Ja šta da radim, ne mogu ništa da uradim, tu vraćam se u Srbiju, naravno u međuvremenu uspevam da nađem, da kažemo, drugu ovaj bolnicu, to je drugu državu gde mogu da uradim i sa transplantacijom. Sa istim donorom. Sa istim donorom, da, sa prvim donorom, da li pričamo o Risi. Gde ja nju moram, mislim, da kažemo moram, molim da završimo pravnu dokumentaciju, pošto je trebala drugačije, da kažemo pravna dokumentacija se radi nevezana za Istanbul i za sve ovo što se odraža, znači prosto druga neka dokumentacija, mislim, slična dokumentacija, ali opet novo nanover, sve ta dokumentacija ostala u toj klinici gde smo bili. Prolazila jedna nedelja, prolazila druga nedelja, nedelju i po dana, dve i po nedelje, prošlo. Ona nije mogla da završi bukvalno jedan papir. Ja kad sam je pitala da li možeš da uradiš ovo, da li možeš da mi pomogneš, između ostalog ona se vratila na posao, ona je krenula da radi. Ja razumem, zaista razumem. Ali onda si mogla da mi kažeš, ja ne mogu ovo. Ja sam videla kako to izgleda, ja sam imala volja da ti pomognem, ali ja ne mogu ovo. Onda je navela razlog, mislim razlog, sad ne mogu ni ja da grešim dušu, da je dobila koronu, da se razbolela prosto i da ne može da mi pomogne. Gde sam ja to naravno i objavila, kako mi je rečeno. Ja sam naravno nju prvo pitala da li smem to da kažem ljudima, prosto da tražim drugog donora, da kažem razlog zašto ne možeš ustaviti da mi budeš donor, jer prosto mora da prođe taj neki određeni period dok ona ozdravi, dok se bude kako treba. Ona se naravno složila sa mnom i to prestaje, znači dalje da kažemo komunikacija. Ja tražim drugog donora. Ako mi dozvoliš samo pre priče o drugom donoru, kako uopšte izgleda apliciranje za određenu kliniku na kojoj treba da se izvrši transplantacija? Kako misliš apliciranje? Kako kontaktiraš određenu bolnicu, kako im predstavljaš svoj slučaj? Ovde često čujemo da su duge liste čekanja i da se to ponekad proteže na mesece, pa povremeno čak i na godine i ukoliko postoji adekvatan donor. To postoji pod ovim, da kažemo, na internetu. Ima klinike razne, ti pišeš dopis, pišeš na mail i onda ti oni odgovaraju, onda šalješ dokumentaciju potpuno koja je potrebna i onda oni vide da li si ti, da li mogu da ti pomognu ili prosto ne mogu da ti pomognu i onda to tako se, da kažemo, stupamo u kontakt i komunikaciju. I volio bih još samo trenutak da te zadržim, da li si eventualno naknadno pokušala da putem društvenih mreža ili na bilo koji način kontaktiraš tu ženu koja te je zastupala kao prevodilac? Ne. Ja sam uspela da dođem do njenog kontakt telefona, ali taj telefon ne postoji. Tako da verovatno da ta žena više, mislim, ne znam. Ne znam šta se dešava sa njom. I šta se tu zaista desilo. Mislim, ljudi mogu samo da pretpostave šta je tu bilo u pitanju, ali A da li ti imaš neke pretpostavke sada? Pa prevara. To je moje lično mišljenje, to je bila neka prevara. Da. I misliš da to uključuje možda i samu kliniku na kojoj si trebala da radiš ili konkretno samo ženu koja je posredovala? Pa za kliniku iskreno ne znam. Ali mislim i za kliniku, što se i klinike same tiče, na kraju kad smo dobili odgovor, gde sam ja videla da u odgovoru piše u etičkoj komisiji zašto smo odbijeni, gde sam ja davala neadekvatne odgovore, da ja nisam ni jedan odgovor dala, jer prvenstveno nije znala da me predstavi ko sam i šta sam, da bi bilo šta mogla da kažem i da iznosim. Napisali pored toga što sam neadekvatne odgovore davala, da je pritom i krivično delo da se radi sa nesradnika kod njih. To piše u etičkoj komisiji, kao odgovor. Zašto smo, da kažemo, odbijeni? E sad ja ne znam, mislim, prosto ja sam to već naglasila i mislim i doktorki pre nego da, kad sam zvala za Acibadin kliniku, ja sam već pitala da li se radi sa nesrodnika, da li dozvoljeno je u porodici, nemam ko da mi da bubreg, zaista nemam, jer ja imam, ja bi uradila prvenstveno u svojoj zemlji ovde, ne bi odlazila sigurno ne znam ja koliko kilometara, nego bi uradila ovde, jer ovde sam, da kažemo, i najsigurnija, ako ćemo iskreno. A kakve su mogućnosti u samoj Srbiji po pitanju transplantacije i zašto je toliko mladih ili nebitno starih ljudi ili bilo kog doba iz Srbije prinuđeno da ide u druge zemlje Evrope i Azije da bi se obavio taj poduhvat? Pa verovatno zbog liste čekanja. Pošto je uslov ovde kod nas u Srbiji da budeš godinu do godinu i po dana na dijalizi da bi bilo na listi čekanja, koja je naravno, kako svi znate, podugačka. Kako izgledala tvoja potraga za drugim donorom?
Ubrzo nakon toga ja snimam video, objašnjavam situaciju da je moj prvi donor dobila koronu i da molim sve opet koji apelujem da, koji mogu žele da mi pomognu, dobrovoljno da mi pomognu. Javila se devojka. Zaista je uradila u kratkom roku, da kažemo, analize koje su bile potrebne. Onda smo otišli, da kažemo, u Istanbul da uradimo tipizaciju, pošto je kod nas su se nesrodnika to zakonom zabranjeno. Uradili smo tipizaciju, čekali smo nalaz, bilo je sve ok, međutim ona se više nije javljala. Ona se više nije javljala. Ja samim tim, da kažemo, ostajem bez drugog donora. A kada ti se ona javila prvi put, šta ti je napisala uopšte? Da želi da mi pomogne. Da zaista želi da mi pomogne, da mi produži život, jer je dosta, da kažemo, istraživala, kaže, i čitala i gledala, da s jednim bubregom i tekako može normalno funkcionirati da živi, a meni bi to pomoglo i spasilo život. Sa njom nisi imala prilike naknadno da stupiš u kontakt? Ne. Da kažemo, ja sa nikim od njih, mislim da kažemo, donora nisam se prethodno ni družila, niti znala, jednostavno su videli moj apel za pomoć i tako sam stupila u kontakt sa njima. I tada pretpostavljam da si se ponovo obratila da javnosti i putem društvenih mreža i putem medija. Ne, tada sam uzela da gledam, da kažemo, da iščitavam poruke, jer više, kako da vam kažem, posle drugog donora kad se to desilo, više nisam znala šta da kažem, ni šta da radim, ni prosto više da opet apelujem i da, ne znam, kako da vam kažem, u trenutku sam možda izgubila i nadu i prosto ne znam zašto više sve to dešava i zašto to tako mora da bude. I onda sam naletala na poruku od tog dečka. On ima 35 godina. Ima, ne moram da spominjem. Gde je napisao da isto takođe želi da mi pomogne i onda dugo da razmišlja o tome i tako dalje i da želi da mi pomogne. Stupila sam u kontakt sa njim. Naravno, zamolio me da, mislim zamolio, rekao da mu pošaljem analize koje su potrebne da se urade, da kažemo osnovne analize da bi lekari videli da li je on zdravstveno stabilan, da može da bude donor. On je to zaista uradio u kratkom roku. Onda posle ide, da kažemo, tipizacija, da kažemo poklapanje kompatibilnosti i svega toga. Sve to što je bilo potrebno. To smo isto uradili, začekali smo nalaze, onda posle smo radili pravnu dokumentaciju, znači svo vreme je bio tu. Naravno, on, da kažemo, moram i to da napomenem, da radi na brodu kao fitness instruktor. Mislim, kako mi je rekao, zaista sad ja prosto ne znam ko se meni javlja, ja ne znam ko stoji iza svega toga, ja ne ispitujem ljude, sad ako me razumete, ko je šta i tako dalje. Ja sam, mislim, verovala na reč. Gde sam ga pitala što se posla tiče, da li ako slučajno moraš da ideš da radiš ili ne znam ja šta, kaže o meni da on još od Reise, da kažemo još od prvog donora, je želeo i imao želju da mi pomogne da se javi kad je vidio da sam našla donora, pa onda kad je vidio da sam našla drugog donora, on je sve, da kažemo, svo vreme, da kažemo, od tada prati moje vesti, mislim, šta se sa mnom dešava, i da je on striktno odlučio da želi da mi pomogne i zaista da stoje pri tome i što se posla tiče da on, što se toga tiče, naći će, kaže, posao njemu je bitno da spasi život, jer je dugo o tome, da kažemo, razmišljao i zaista je donao konačnu odluku. Znači, to nije, kažemo, neki klinac, nego je čovjek već formirana ličnost, 35 godina ima. Nakon toga mi odlazimo, završamo, znači, svu tu dokumentaciju, sve bude kako treba. Odlazimo u Azerbejdžan. Prolazimo našu pasošku kontrolu, preko Istanbula se ide, dolazimo do azerbejdžanske pasoške kontrole. Tamo na toj kontroli ja naravno dajem pozivno pismo, dajem svu dokumentaciju, vizu, sve što sam imala, mislim u dokumentata, PCR test negativan, nisam bila vakcinisana do duše, ali sve sam imala što sam imala dokumentacije. Ne znam šta se u trenutku desilo, da su nas bukvalno deportovali. Znači, bukvalno se samo desilo da se stvorili policajci pored nas sa nekim, ja ne znam kako ono da nazvamo, oni su puške, ono, mitraljezi, ja ne znam kako se zove ono kad ima za pojazno, ja ne znam šta je to. Ja gledam, Bože, rekao ko u nekom filmu, ono se sve izrešavalo onako nekako na brzinu i rekao, Bože, šta je ovo? Tražila sam, to jest, ja sam na srpskom pričala, ja zaista engleski ne znam dobro. Ja sam rekla da ako imam prava na poziv, da mi se odobri internet, da pozovem, da prosto da me čekaju, jer iz bolnice znaju da treba da dođem, da me sačekaju s druge strane i tako dalje.
ili pa čak moj konzula da pozovem, da prosto nekoga iz ambasade pozovem i tako dalje. To se bukvalno, brzinom svetla se desilo, oni su nas brzo transportovali u avion, da kažemo, i izbacili, da kažemo, u Istanbulu, gde nas i tamo sačekala policija. Ja, kao što sam vam rekla, ja ispiram bešiku 2 puta dnevno. Ja tada sam trebala da ispiram bešiku, ja dan i po skoro, možda dan i više, nisam ispirala. Ja sam imala toliko nenormalno jake bolove da sam popila bukvalno celu tablu leka za bolove. Niko nije teo medicinsku pomoć da mi ukaže, niko nije teo da mi pomogne. Ja sam 20 sati čekala na istanbulskom aerodromu let za Beograd da se vratim kući. To je da se vratim u kući pošto on tu bio. Dočekali smo to. Vratili smo se kad su nas i naši videli, da kažemo, koga dočekali, mislim, koga su dočekali, prosto nisu verovali, mislili su koga mi čekamo, mislim, policija rekla su nam da su kao kriminalci neki u pitanju, kad smo videli vas dvoje, nama došlo to smešno, da prosto, kad su videli ja izmorena od bolova, izmučena sva, Bože našta, da sam ličila, ne znam, ja sama više. I, naravno, tad, evo, ovim putem mogu da se zahvalim komandiru tom, te policije, kako se već to kaže, što mi je pomogao da kažemo da brzo završim pasošku kontrolu, da dođem do kofera, da uzem fiziološki i sve što mi je potrebno, da odem do WC-a, da isperem okrasnu bešiku, da završim to, da mi prestanu da više, da kažemo, bolovi, jer to je bilo bukvalno prepucanje, gde je meni sad posledica toga da su mi se stvorile rane zbog toga što to nisam, da kažemo, radila. Nakon toga, da kažemo, psihički da ne pričam kako sam se osjećala svo vreme. Da li je tu stiglo neko objašnjenje za taj potez? Sad ću da vam kažem. Ja nakon toga odlazim, papir sam dobila od njih, gde na papiru piše razlog deporta, druge neispravnosti. Znači, uopšte nisu, da kažemo, ni naveli razlog zašto su me deportovali. Nego su samo štiklirali druge neispravnosti. To isto mogu da vam pokažem. Gde sam ja otišla u ambasadu Azerbejdžan, pokazala sam im to, to se naravno ispitivalo, jer sam, pored toga su mi tražili da pišem molbu, to jest oni to tako nazivaju, u molbi se piše, da kažemo, događaj od početka do kraja, šta se sve meni izdešavalo, šta sam ja sve proživala tu, da to prevedem na turski jezik, kako bi oni to tamo prosleđivali, dali i da kažemo da ispituju šta se tu desilo. Na kraju svega toga, oni su ispitali i rekli su da se desila greška. Samo su mi rekli da se desila greška i to je to. Ja ih pitam, zbog vaše greške, ja razumem, mislim, ja sad ne mogu ni njima ništa da kažem, jer prosto oni nisu bili tad tamo gde su trebali, mislim, prosto oni su ovde, ovde im je bilo sedište, nisu bili na licu mesta, ali opet zbog te njihove greške, ja sad imam posledice, ja zbog te njihove greške, da kažemo nekim delom, i donor je odustao. Gde ja zovem u datom trenutku donora, gde sam ja dobila, moram i to da napomenem, dobila sam papir, da kažemo, potvrdu od Ministarstva zdravlja Azerbejdžana i Ministarstva unutrašnjih poslova, mislim da je to policija, njihovu potvrdu i saglasnost da oni meni dozvoljavaju lečenje u njihovoj ustanovi, mislim u njihovoj državi, gde ja zovem mog donora, idem u saopštavom to, gde on kaže, žao mi, ali ja moram njim da radim, ne mogu ti pomoći. I sa njim tim ostajem bez tog donora. I eto. Što me zanima, prvo nadam se da ćeš pokazati papire koje... Naravno, naravno, ja mogu sve to da... Evo, tu ti je sve. Evo, čisto da i gledalci vide. Da li si njima morala da uplaćuješ određenu svotu novca pre nego što ćeš otići tamo? Da. Da. Trebala sam. Ovdje sam isto taksi što sam plaćala i karte avionske. Tu piši u prvom osnovnom sudu isto što sam plaćala apostile za pravnu dokumentaciju, jer kao što znate, sve se plaća. Tako da, eto. Da li uopšte znaš koliko si... Evo vam druge neispravnosti, razlog deporta dole što je štiklirano, što su mi naveli kao razlog, što sam vam rekla. Štiklirano druge neispravnosti. Znači nisu ni naveli razlog za deporta. Da li možda znaš koliko si do sada novca potrošila na sva putovanja, na analize, na uplate bolnicama i uopšte na samo lečenje koje ide mimo toga? Pa zaista nisam računala više u svom ovom haosu, da kažemo da nisam zaista računala.
ali bih mogla da kažem karte nisu jeftine, tipizacija kao tipizacija po osobi nije jeftina, zaista nije. Bila su tri donora. Ja sam morala da kažemo da ponovim tipizaciju i sa prvim donorom. Tu isto dodatno sam morala da platim jer da kažemo evo ovde imam tu isto nalaz gde doktor da kažemo iz AC Baden klinike, samo da nađem, mislim da je to tu, sad sam se živo ovde pomešala, ali tu je, gde je napisao da Raisa Lošić može da mi bude donor, a analize koje su rađene, evo, vi verovatno znate engleski. Ne znam. Onda smo u problemu. Samo ću se praviti da znam. Onda smo u problemu. A ako dovoljno dugo gledam u papir, onda karte. Svi koji gledaju emisiju misle da znam. Da, da, onda gledaj. Ovaj gde je tu napisao, da kažemo, on doktor i profesorka, nefrolog, da Raisa Lošić takođe može da im bude donor, a na analize koje smo radili kompatibilnosti nije mogla da im bude donor. Takođe, ne znam da li bi trebala da kažem, ali ne vidim razlog zašto ne bih rekla, pošto sam morala da ponavljam, da kažemo, tipizaciju i pričam za prvog donora. Dan pre tipizacije u Istanbulu dok smo bili, ona je popila litar i po vina, 4-5 limenke piva, gde sam i ja pitala zašto to radi. Ona je rekla da ja nisam majka i da prosto ona može da radi što hoće sa svojim životom. Da sam mi samo pitala, da li si ti svesna, mislim, da si se javila na apel da mi pomogneš, ako želiš zaista da mi pomogneš, zašto radiš te neke stvari, mislim, prosto, to nisam mogla da razumem jedino. Nije imala komentar. Znači ona, da kažemo, polu pijana je otišla da radi tipizaciju. E sada neka ljudi zaključuju da li ona zaista žela da mi bude donor ili ne. Volio bih da te pitam dve stvari sada. Prva je da se nije desilo prvi put to što se desilo sa lošim prevodiocem i da se nije desilo kod trećeg donora taj sam slučaj deportacije. Da li misliš da bi danas imala novi bubreg? Da. Ili naprosto to smatraš nekim nepredviđenim sticajem nesrećnih okolnosti? Ne, mislim da bi imala. Čak sa ovim trećim putem, da se ovo nije desilo, mislim da bi imala, da bi se već transportirala. Ja mislim da bi uveliko sad bila i oporavila bi se čak. Zaista mislim. Zaista ne mogu da shvatim, evo, isključivo za trećeg donora da kažem. Volim se da li da ispričam ili da ne ispričam, pa neka ljudi sami procene da li je to po njima okej ili nije okej, ali ja ću da ga kažem. Sad kako bude, neka bude. Na početku, kao što sam vam rekla, ja sam njega pitala što se posla tiče, na početku, znači da ne ulazim u celu priču, ako će posao na kraju biti problem, da ćeš morati da radiš. On je rekao da već dugo vremena razmišlja, znači još od prvog donora, i da on zaista želi da mi pomogne, posla će biti, posla će naći. Važnije mu je da spasi meni život. Jer vidi koliko se mučim i koliko se borim, koliko dugo se borim, da kažemo. Kaže on meni, mi kad budemo otišli u Azerbejdžan, mi ćemo biti u istoj hotelskoj sobi. Ja jednostavno nisam razumela šta je hteo da mi kaže time. Ja mu kažem da mi prosto ne možemo da budemo u istoj hotelskoj sobi, jer samim tim nisi mi suprug. Vređamo nekim delom njihovu veru, kako se to već kaže, jer oni to drugačije gledaju, nije kao kod nas, pa da može da bude njih desetor u sobi, da kažemo, pa da je to normalno nekim delom. Gde on kaže, ne, kaže, bit ćemo zajedno u sobi, kaže, ja opet ne razumejući, gde on kao, na sve to, ja ne mogu da verujem da si ti, kaže, zauzeta, da nisi slobodna devojka. Ja onako u šoku, u neverici, mislim, šta je htio time da mi kaže. Ja i dalje ne razumem. Ja rekao, ne razumem šta je htio da mi kažeš time. Da li je bila slobodna, udata, razvedena, da li imam desetor, ti se javio meni da pomogneš, dobro da mi pomogneš, da mi doniraš bubreg.
Tebe ne treba da zanima moj, da kažemo, privatni emotivni život, da li je imala ili nemala nekoga. Gdje on meni na to rekao, ti si istripovala, nisam to teo da kažem. Jer ako ja tebe odlično sad razumem što si želeo da kažeš. I od tada je on, da kažemo, nekim delom podmuklo ćutao, dok nije došlo do tog deporta, dok nije došlo do svega toga, dok se nije desilo to da se desila greška, gdje se na kraju ispitalo i utvrdilo i gdje smo dobili tu potvrdu od Ministarstva zdravlja Azerbejdžana i Ministarstva unutrašnjih poslova, znači njihove potpise, njihove pečate, njihovu dozvolu da možemo da uđemo u njihovu zemlju, gdje sam ja njega zvala da on rekao da je mora da radi. A sad, eto, ti mi reci šta je tu sporno? Šta se tu desilo? Da li je zaista posao, kao što na početku rekao, da to nije posao u pitanju, ili nešto drugo? A ja zaista nisam pametna. A da li je bilo u samom početku takvih indikacija? Kako misliš? Pa mislim da je također spominjan, recimo, taj deo i taj narativ priče. Pa evo, desila se isto slična situacija kad smo bili oni 20 sati u istambulskom aerodromu, gdje sam ja molila na turskom jeziku, mislim na turskom, ja turski jezik ne znam, ja sam na srpski pričala, da mi treba pomoć, dizala sam majicu, pokazivala kateter, pokazivala sam stomak, da imam bolove i tako dalje, da mi treba, znači, da isperem bešiku i tako dalje. Gdje on meni rekao da, verovatno da postoji mogućnost da izađemo sa aerodroma, da odemo u hotel, u istu hotelsku sobu da budemo, da odemo da čekiramo te, kako se kažu, kofere da uzmemo, da odemo u hotelsku sobu koja je pri valjda aerodromu i da ja završim to i da naravno platim dodatne karte za sutra dan i da, eto, završim to što imam i da se to kao završi, da nemam kao tih problema. A također postoje ljudi koji se isto nalaze u Istanbulu, koje ja poznajem, koji su već bili na aerodromu, koji su me čekali, koji su želili da mi pomognu, to je da me, da kažem, odvedu u bolnicu u Istanbulu, da ja isperem bešiku, da ja smanjim bolove, da ne čekam toliko i tako dalje. On nije želao da pristane na to. Uopšte nije želao da izađe sa aerodromu. Ali je želao također da izađe u hotelsku sobu. Koliko si takvih neprijatnosti doživjela do sada? Iskreno da kažem, imala sam dosta, da kažemo, i ponuda da uđem, da kažemo, u brak. Pa ako hoću i budem željela sutra preko sutra da se razvedem kako bi mi donirali bubreg. Kako su me neki uslovljavali. Ja isto to mogu sve da screenshotom i da postaje na Instagramu, ali ne vidim point u tome. Mislim, po meni su to nekim delom bolesni umovi, mislim. Kako neko može nekome da postavlja ultimatum, a neko se, da kažemo, bori. Mislim, koliko ti možeš psihički da budeš, ne znam, zaista ne znam šta bi mogla da kažem. Zaista ne znam. Tebi pretpostavljam stiže jako puno poruka na dnevnoj bazi. Da. I bukvalno sam, da kažemo, i sve samo u tome i zaista pokušavam da na sve poruke odgovorim i da budem tu i da vidim i da zaista, jer svi imaju, mislim, sa kojaka pitanja, to ja razumem. Ja opet kažem, to uopšte nije lak korak da se neko odluči na to. Ali također se može živjeti s jednim bubregom. Zaista može. I trebala bi po meni da se diže i tekako veća svjesnost što se tiče svega toga. Da ljudi znaju da to uopšte, jer ja mislim da polovina njih i ne zna šta je transplantacija bubrega. Znači, da se dosta priča o tome, da se diže svjesnost. Jednostavno, da se zna. A šta je ono što te ljudi najčešće pitaju kada ti se obrate? Pa, najčešće podrška. Da su tu uz mene, da me podržavaju, da ću uspjeti, da će biti sve dobro, da se držim. I tako te neke stvari. Uglavnom, i kako si, jel ti treba nešto. Zaista. Volio bih sada da se vratimo na jedan deo priče koji je vezan za naš telefonski razgovor. Tada si rekla da su tvoji donori u suštini bile zdrave osobe i da ti sa tog aspekta nije jasna ta njihova promjena odluke. Da li možda možeš da nađeš opravdanje za to što neko odustane i da li si razmišljala opet sa te strane da se dosta ljudi javi
u tom prvom afektu zato što su poneseni možda naletom emocija i da ne reaguju uvek baš razumno? Pa, za ova tri donora ne mogu to da kažem. Zato što su oni dosta razmišljali o tome pa nego da su donore tu konačnu odluku. Zaista jesu. Ali verovatno da je nešto drugo po sredi tu. Ali opet kažem i kad apelujem, nemojte se javiti ako niste sigurni, jer vas niko ne tera na to. Prosto, mislim, to je tvoja slobodna volja da ti želiš nekome da pomogneš. Ok, može te ponese i to razumem. Ja također razumem i strah. Jer to nije naivna stvar, iskreno, dati neko deo sebe da bi taj neko nastavio da živi. Ali opet nije ni za tu osobu koja donira bubreg nije loše. Mislim da, kako da kažem, nije... Pa ne bi se ni radila transplantacija da se druga osoba uništava. Mislim, koja je poenta onda svega toga? Ako me razumete. Ali eto, čisto da približimo samim gledalcima, kada ti se neko javi kao potencijalni donor, koliko ti je potrebno vremena da bi se utvrdilo da li njegov bubreg odgovara tvom telu i koliko te to najjednostavnije novca u proseku košta? Mada znam da verovatno zavisi od klinike do klinike, čisto da bi ljudi znali koliku štetu mogu izazvati sa svojom neodlučnošću. Pa proces je koji traje. To ne može bukvalno preko noći. To je, znači, i te osnovne analize, i tipizacija, i svašta nešto, i pravna dokumentacija, i čeka se, i svašta nešto. Pa da kažemo, ajde, po donoru, pa sve ukupno i sa avionskim kartama, i sve to da kažemo, 7-8 hiljada. A da ne pričam i takse razne, i mislim, da kažemo, ajde, sve ukupno. Mislim, eto, sad sam okvirna, sad sam i ovako... Zaista, sad kad bi izračunala, evo, verovatno da bi toliko ispao, evo, karta za dvoje je 91.200. To je bila samo tipizacija kad smo išli. A gde je posle vratiti se ovamo, pa onda završavati pravno dokumenta, pa opet ići, pa... Jer ne možeš ti sve odjednom, jer koja je poenta raditi pravnu dokumentaciju dok ti ne vidiš da li ta osoba tebi može da bude donor ili ne može, ako me razumete. A to je opet trošak. Tako da nekim redosledom se mora ići. I zaista bih volila, mislim, nekim delom i... Ja ne znam šta da kažem, da preklinjem ljude. Mislim, evo, gledat će verovatno, mislim, vidjet će sve. Ali budite sigurni. Nekako, neka budu sigurni sa samim sobom da prvenstveno to mogu se da... Lak put nije, ja svima kažem, kogod me pozove... Ja zaista objašnjam svima šta i kako. Nije lak put, psihički je težak, jeste, zaista jeste. Ali je to nešto najhumanije što čovjek može da uradi za drugu osobu. Dati deo sebe da ta osoba može da ostane u životu. I da normalno funkcioniše. Da li je možda bilo nekih javnih ličnosti koje su te kontaktirale? Jeste, jesu, bile su, zaista jesu. I kad sam skupljala novac, pošto ja nisam imala prava i na fondaciju, jer da nije bilo javne ličnosti, da kažem prvenstveno ljudi, ja ne bi uspjela da skupim taj novac za lečenje sobstveno. Jesu, bili su. Sad ne znam toliko to korektno da ih ja spomenem, ali opet svi oni znaju ko su bili tu uz mene. I zaista je ovim putem veliko hvala. Zaista. Pomenula si da ti stiže dosta poruka i da je većina njih bazirana na samoj podršci. Međutim, ti znaš da je u ovoj zemlji samo nadrilekarstvo na ceni. Da li si možda imala i neke savete koji nisu baš zdravorazumski? I da ti neko predlaže možda neku alternativnu metodu lečenja ili... Pa ne. Ne. Ne da sam ih otvorila, mislim. Nisam do sad naletala na tako nešto. To jest nisam videla. A da li je potencijalno bilo poruka za koje ti je žao što si ih otvorila? Jeste. Zaista jeste. Jer neke poruke koje sam otvorila, prosto, ne znam, u datom trenutku ne mogu da verujem da neko može da sklopi takvu vrstu rečenice, da je napiše. Mislim, ne znam kako može da pomisli da je napiše, a kamo li da je napiše. I nekako to mene onako, ne znam, zgrožava nekim delom. Ne znam ni kako da se izrazim više, baš mi onako... Ne znam.
Čak sam videla i neke komentare, mislim, da komentari toliko, mislim, tih, da kažemo, loših, po znacima navoda, ja ih ne gledam, jer nisu toliko više ni bitni, koliko je bitno, koliko ljudi mene podržava u svemu ovome, koji su mi zaista vetar u leđa i koji su zaista tu pored mene i... Ali ne mogu da verujem, ja baš sam jedan komentar videla, moram da ga spomenem, majka dvoje dece, i to male dece, da ti napišem, ma, jedna Milica manje više. Mislim, ja opet razumem, ali ljudi ne razumeju dok ne prožive to na sobstvenoj koži. Kako da kažem? Nemoj davati, jer ti prosto ne znaš sa čime se u datom trenutku ta osoba susreće. Koliko je psihički unazađena. Koliko će, na primjer, taj komentar, ako je pročita, a vidi ga, može loše da deluje u datom trenutku na nju. Šta si postigla time? Ako nekome razmišljam, ne možeš da pomogneš, nemoj ni da odmogneš. Zažmuri, okreni glavu. Pa nemoj čak ni taj video da podeliš ako ne možeš. Ali nemojte ljudi ni loše komentare davati, jer prosto niko ne može da zna sa čime se taj neko susreće i šta je taj neko proživljava. Nikome nemojte suditi. Zaista nemojte. Kako danas izgleda jedan tvoj dan? Ne znam šta da kažem, pa loše. Ustanem u bolovima, boli me bešika, pa onda popijem lekove, pa da li imam apetit da jedem, da li nemam apetit da jedem, da li imam šta da pojedem, to je isto vrlo bitno. Pa evo sad u zadnje vreme, iskreno i to moram da kažem, uzimam lekove za smirenje, jer prosto ne mogu više psihički da nekako sve to podnesem, jer sve to što se dešavalo i što se i dalje dešava, nekako me mnogo me onako razara, da kažemo, zaista me razara, još kad pogledam majku, kad pogledam brata i kad pogledam celu tu situaciju i u kojoj se nalazim i gde sam postanar i ne znam, zaista nekako sve to mnogo loše deluje na mene. Psihički prvenstveno. Koje su te neke stvari na dnevnoj bazi za koje si limitirana? Kako? Da gledaš druge ljude da ih rade najnormalnije, a da su tebi naprosto uskraćene? Vola bi da radim. Vola bi da se vratim zdravstvu da radim. Vola bi da pomožem ljudima. Vola bi, ne znam ja, da mogu da izađem, da prošetam, da kažemo ne plašim, da ću da se prehladim, da dobijem temperaturu, da će, ne daj Bože, da me zakači ovaj virus koji vlada kod nas. Mislim, ne plašim se, ali opet oslabio mi je imunitet dosta, zbog svega. I zaista se čuvam i eto. Ali najviše volala da počnem da radim, da imam normalan život, čak i da osnovim porodicu. Mislim, da idem sve sa svojim godinama kako sve to ide i funkcioniš. Ali ne mogu. Milice, napravili smo malu pauzu, sada se vraćamo u program. I na samom početku emisije pitao sam te da li brojiš svoje medijske istupanja do sada, zato što gotovo pa im ne znaš broja, ali mali nedostatak tih istupanja jeste njihova vremenska limitiranost. Koliko uopšte bitnih stvari možeš reći kada dobiješ 2 ili 3 minuta u nekom programu? Pa ne može dosta toga da se kaže, jer to prosto, mislim, to proleti bukvalno ti tamo kad treba da kažeš ono najbitnije, već skraćuju, mora neki drugi termin i nešto drugo da se pusti, prosto ono. Ali sad i zadnji put, koliko sam puta bila, da kažem, uvijek sam se fokusirala i kad dobijem tih 2 minuta, da kažemo, koji meni isto previše znače, ja onda bukvalno kažem ono najosnovnije u datnom trenutku. Bukvalno, jer samo toliko vremena nemam, a imala bi da pričam i da pričam, ali nemam toliko vremena, zaista. Sada imamo vremena i pričat ćemo o jednoj stvari koju sam upomenula na samoj pauzi, zato što se rekla sa punim pravom da svest nije dovoljno podignuta i da ljudi ne znaju dosta o njoj, a to je sama dijaliza. Jest. Smatram da bi trebalo i tekako da se diže svest, jer dosta njih ne znaju šta prvenstveno znači dijaliza, ne znaju ni koliko je sama po sebi teška i koliko posledica nosi, gde ti na kraju, da kažemo, nekada i koliko dugo, da kažemo, provedeš i na toj
dijalizi ne postoji mogućnost kasnije sutra preko sutra da se transplantiraš, jer prosto od tolikih lekova i svega toga što, da kažemo, dijaliza uništava druge neke organe, organizam samim tim neće ni da prihvati to strano telo, koliko ja znam. Sad možda ja grešim, neka me neko ispravi. Ali takođe bi trebala, zaista mislim da treba da se diže dosta svesnosti što se tiče dijalize i kako je samo pacijentu na samoj dijalizi. Koliko je prvenstveno i ta psihička podrška važna. Jer ti kad imaš porodicu koja stoji čvrsto uz tebe i koja te podržava, znači pacijenta, da kažemo osobu koja je na dijalizi, i te kako mnogo znači. Ja u ovom slučaju zaista nemam ko će da me podrži. Zaista nemam ko da me podržava. I od familije nemam nikoga, imam samo majku, imam samo brata, koji su bolesni. Majku koja je operisala glavu i brat sa posebnim potrebama. Da sam ja, da kažemo, stalni staratelj. Pričat ćemo da o tvojoj porodici, ali kako izgleda sama dijaliza? Sa čime se ljudi suočavaju tom priliku? To mislim da sve zavisi od osobe do osobe. Ja sad ne mogu da kažem, jedino, mislim... Možeš i svog ugla, da. Da, ne mogu, jer ja nisam, da kažemo, bila na dijalizi samoj da bi znala kako to na mene deluje. Ali sam bila koleginica, da kažemo, koja je radila isto na tom odeljenju, gde sam videla dosta težih slučajeva i dosta, da kažemo, i mladog sveta koji takođe mnogo loše podnose istu dijalizu, gde padaju u nesvest, gde imaju bolove, gde imaju jake glavobolje, gde povraćaju, gde bukvalno su bez života. Ne znam, meni je to, ne znam šta da kažem. Meni je žao što mi nemamo neke srećnije teme, jer i kada govorimo o tvojoj porodici, rekla si da imaš majku koja je bolesna i brata kome su ujedno staratelj, oca se izgubila pre oca koliko izgubila. Godina? 2017. godine preminuo. Šta se desilo tada? Pa on je bio, da kažem iskreno, dugogodišnji srčani bolesnik. Međutim, da se napunio vodom, mislim, da napunio se vodom, da li je to otišlo sve na pluća, ugušio se i tako dalje. Tad sam bila, da kažemo, sama sa bratom. Mama je tad bila u bolnici Svetog Save, tad su se borili za nju. Prosto tada je bukla ta neurizma glave, pa su se borili da je, kako da kažem, održao u životu, da je spasi, pošto je imala baš veliku intervenciju. Gde sam ja za to vreme birala tati kovčeg. Mislim, kad moram tako da se izrazim. I gde sam takođe brinula o bratu, da popije lekove na vreme, da kažem, pošto ima terapiju, on se leči u Lazi Lazarević. Da jede, naravno, da sve to uspijem, da nekako da sam bila sam u svemu tome. A pored svega toga sam brinula da ću sutra, preko sutra vidjeti i majku, ako me razumete. Kako je tvoja majka podnala sve to? Pa mnogo teško. Ona, mislim, sad, ona ima te, mislim, lekove, da kažemo, koje uzima i za krvi, za razređivanje i tako dalje, i za bolove. Često s vremena na vreme se izgubi. Kao da nekako, ne znam ni gde se nalazi. Nekad je uhodim u toku noći, kako plače tako sama sa sobom, prosto, mislim, ja i nju razumem. Ima dvoje bolesne dece, i sama je bolesna, i postanari smo, i loša situacija, i bukvalno ništa nije dobro, i ni njoj nije dobro. Ja ne mogu da shvatim, mislim, nikako njoj u njenoj glavi, kakav se njoj te haos dešava i prosto o čemu se ona razmišlja. Ja verujem da bi ona za svoju decu radila sve, ali ona nije dobro. I zato se ja borim na ove ovakav načine kakve se borim, jer ako ja padnem u krevet,
to će onda tek da bude haos. Mislim, nema ništa toga. Brata će vjerojatno oduzeti, majka, ko zna šta će s njom biti, ako me razumete. I zato se borim i izborit ću se. Zaista hoću. Ja ti se prvo izvinjavam što ti uopšte postavljam ovakva pitanja. Znaš što ću da postavljam. Ti se brineš o svom bratu i ti si njegov staratelj, mada i on stariji od tebe. Jeste. Ja sam njemu staratelj i meni je dodeljeno po službenoj, da kažem, prvo trebala mama da bude, pa su dodelili meni. Prvi osnovni sud je, znači, njega lišio poslovne sposobnosti u potpunosti. Ja sam mu dodeljen kao stalni staratelj. Međutim, da on nema prava na... Nema prava ni na što. Nema prava ni na tuđu nego na pomoć, tuđu nego i pomoć, nema prava ni na što. Prosto, eto, jedino što sam ja uspjela i to, verovali ili ne, na jedvite jade, tata dok je bio živ, on je primao neku penziju. Ja sam uspjela taj neki deo, da kažemo, pošto se vada smanjuje, ne znam koliko posto se sada... I ja sam uspjela to da tad Boki, to je moj brat, nasledi, da kažemo, tu porodičnu penziju, taj neki ne znam koliko procenata, ali to je nešto minijaturno. To bukvalno, da kažemo, što pokriva njegove lekove i polovinu možda maminih lekova. A gde je kirija, gde su računi, gde je moj fiziološki, gde je špric, gde su drugi lekovi, gde je hrana. A me razumete, mislim, bukvalno sve košta. Zaista, zaista sve. Šta bi tvom bratu moglo da olakša život? Pa ja sam isto pokušavala, mislim, i to preko Centra za socijalni rad, da sam isto molila, da kažemo, tamo išla i molila da prosto ima prava na dnevni boravak, kako se već to naziva, da ide sa drugom decom koji su, da kažemo, slični njemu, da se druži sa njima. Mislim, ja sam svo vreme kući, ja provodim s njim vremena, ja sa njim pričam dosta i nekako se, kako da kažem, ophodim prema njemu kao da nije bolestan, kako da kažem, ne gledam ga onako kako bi ljudi drugi, mislim, gledali sa sažaljenjem ili nekako, uopšte ga ne gledam tako i ne doživljam. Jedno sam želala da ga skrenem, da ode u dnevni boravak, da prosto poznaje, da malo razvije sve to, ali mi nismo imali prava. To jest, imali smo prava, ali se to koštalo na mesečnom nivou ne znam koliko hiljada, 25 ili 30 hiljada dinara. Ja zaista nisam imala te pare da ja izvojim mesečno. A pritom to nije u blizini i pritom nema organizovani prevoz da se vozi odavde do, na primjer, da se vraća kući. Nego bi morala ja to sve, da kažem, opet u svom trošku. Znači da plaćam i da u svom trošku vozim i vraćam se. I da bi bio 3-4 sata. U kojoj meri on, makar na emotivnom nivou, razume situaciju u kojoj se nalazite? Pa ne razume. Mislim, kako da kažem, razume. Vidim ja kad on, ja kad krenem da plačem, kad me, da kažemo, sastavi se, on onako napravi neku tužnu facu samo, mislim, vidim ga i meni bude još gore, ali mislim da nije svestan on, nije svestan, bude mu nekim delom kao žao, ali to mu nema osjećaja, kako da kažem, te emocije, to nema, ne postoji to kod njega, ne znam kako da objasnim. Mislim, njemu je dijagnoza laka mentalna zaostalost, ali to uopšte nije laka mentalna zaostalost. Mislim, da je laka, onda bi mogo sam da se obučio, ne može sam da se obučio, ne može sam da jedo, ne može sam da se okupo, ne može sam da izađe, ne može sam da brine o sebi. Kako me razumete? Ti si također rekla da u vaše mesečne troškove spada i kirija, što naprosto sugeriše da nemate svoj stan. Nemam. Postan na rispu. I to... Mi smo rodom iz Bora, to sam na početku rekla. Tata je imao kuću, tata je sve, da kažemo, prodao kako bi mi došli ovdje da se lečimo u Beogradu. Međutim, i to moram da kažem, valjda je bio kupio neki stan preko neke agencije, tada to još koje godine je to bilo, 2000. Međutim, on je dao pare i ta agencija je prosto nestala. Pare su uzeli, stana nije bilo, tako da su mi od tada postanari ovde. Kuću je prodao, znači mislim prosto ostajemo na ulici, iskreno rečeno. Eto, od tada, do dana današnjeg. Da li u redu da te
pitam kakav je poslanski život, pošto sam u svojih 30 godina i sam imao 25 godina tog staža. Bože me sačuje. Zaista, mislim, Bože me sačuje u smislu nekim delom i neku, kako da kažem, i psihičku torturu doživljavam i od strane gazde. Da li svjesno, da li nesvjesno, zaista ne mogu ni to da kažem, ali opet jeste teško. Šta je ono što ti najteže pada? Rekla si da je to nemogućnost da ideš na posao i naprosto da nastaviš svoj život onako kako bi trebalo da ga nastaviš, ali da li ima još nešto? Vola bi da putujem. Da. I vola bi da pomožem drugim ljudima ko što sam radila. Mislim, i dok sam radila u bolnici, dok sam lečila. Ja sam zaista radila, ne znam kako znate, mislim da li znate šta su turnusi, duple, ove, kako se zovu, duple smene i tako dalje. I zaista sam više vremena provodila, ja mislim, na posebno što sam bila u kući. I mene je to nekako, kako da kažem, održavalo u životu. Nekako me to toliko činilo srećnim da znam da sam nekome danas, da sam ga nasmela, da sam ga podigla, da sam mu bila nekim delom vetar u leđa, da mislim, pored svega toga što se sam suočava, da sam ga još više podigla, da može sam to da iznese, da podnese, da sve bude kako treba, da nekako istraje u svemu tome. Mislim, snaga, kako da kažem. Jer zaista, kako da kažem, razumem, sve razumem. I kad je neko bolestan i nemoći i nemati, i kroz sve to sam prošla. Koje su ti ostale uspomene i drage priče iz tog perioda? Dok si ti ostajala u duplim smenama da nekog podigneš i nasmiješ? Pa ima tu dosta toga, zaista ima dosta toga. Jedna devojčica, ona je, mislim, koliko ima, 15 ili 16 godina, ona je imala neku infekciju. Ona je toliko volala da ja njoj pletem kosu, da ja njoj češljam, da ja njoj pričam priče, da ona uvek je čekala, da kažem, dočekala da jedva dođem na posao, da ona mene vidi onako da me zagrli, da kaže, evo došla je moja Mica, evo sad će ona sa mnom tu, mislim, naravno sam imala i više pacijenata, nisam bila samo sa njom tu, ali prosto nekako mi je ona ostala onako upečatljiva, onako od svega toga, mislim, bilo je tu dosta ljudi, naravno, dosta pacijenata, ali nekako mi je ona, ne znam, nekako mi je to, ne znam, mnogo, mnogo, mnogo lep posao, mnogo human posao i mnogo, ne može to svako da radi. Zaista mislim da to ne može svako da radi. Jer trebaš prvenstveno da imaš empatije, srca, da ti možeš sebe da daš da bi mogla nekom da pomogneš, kako da kažem. I taj osmeh nekome mnogo znači u datnom trenutku. Pa čak i ta ruka i da kažeš, bit će sve dobro. Ja ću ti još malo prizvati emocije, vidim da imaš tri brojanice na svojoj levoj ruci. Da, da. Jedna je sa Ostroga, druga je Sveti Vasilije Ostroške na Bežanjinskoj kosi i treći sam dobila od moje majke. Koliko ti znači sama vera? Mnogo mi znači. I iskreno, mnogo verujem i zaista se dosta molim, mislim, molim, zaista se molim i kako sam u prilici, mislim, da kažemo, kad imam snage, odlazim i do crkve, zapalim sveću za zdravlje, pomolim se i zaista verujem. Zaista. I verujem da će sve ovo loše proći, da će sve ovo loše, da kažem, ostati iza mene i da će zaista biti sve kako treba i da će sve biti dobro. Da li je bilo momenata kada si možda uprkos sveri preispitivala te više odluke? Uprkos sveri? Preispitivala te više odluke. Ne. Ko sam ja da preispitam? Mislim, prosto uvek razmišljam, sve to se dešava sa nekim razlogom. Mislim, može i taj treći donor što je odustao, ko znam zašto je to dobro što se to tako desilo. Ko znam zašto je dobro, sada opet kažem što si desio taj depo, što je načinjena greška na kraju kad si ispostavilo. Mislim, sve ima svoje, zašto? Ne znam sada više ni šta da mislim. Ali da verujem da će biti dobro, verujem da će biti dobro, bit će dobro.
možeš uvek posmatrati da su to tvoje iskušenje i da si i ti iskušenje drugih ljudi. Da. To možda nije loš stav. Pa nije. Rekla si da takođe dosta razmišljaš o porodici i da je to nešto što bi voljela da imaš u narednih nekoliko godina. Kako danas gledaš na porodicu? Da ja imam? Da. Pa ja bih voljela to najviše. Mislim, nekim delom, kako da kažem, da to i živim i to je svrha života. Ali prosto ne možeš ti kad ti nisi dobro, mislim, kako da kažem. Moraš prvo sebi da pomogneš da bi mogao sutra preko sutra gradiš nešto više. Ali da mi spomenemo ono što je trenutno najvažnije i da bi se moglo pomoći, na koji način ti ljudi danas mogu olakšati i šta je ono što naprosto treba istaći u celoj ovoj priči? Iskreno da kažem, meni je svaki vid pomoći potreba. Što se tiče i donora, ko zaista može i želi i zaista da kažemo nekim delom odlučan u tome, razumem i strah i zaista razumem, sve razumem. Ali opet apelujem, nemoj se javljati na apel ako nisi siguran. Jer nekome, da kažemo, uskraćuješ i tu nadu daješ koja je, mislim, čemu sve to? Takođe, i postanar sam. I to bi mi, da kažemo, nekim delom olakšalo kad bi možda i stambeno pitanje rešila. Da ne razmišljam mesečno da li ću imati za taj isti stan, da li ću imati za ovo, da znam da imam krov nad glavom. Zaista. I eto, još jednom da apelujem, kogod može i da želi da mi pomogne, iskreno zaista da se javi. To mogu raditi pretpostavljam putem tvojeg Instagram profila ili... Jeste. Da mi pošalje poruku, da zaista, ali molim, znači bukvalno ovim putem zaista preklinjem, molim. Zaista preklinjem, znači ko zaista može i želi. I opet kažem, ništa toga nije moranje. Jer niko te ne tera na to. Ti sam dođeš, mislim, sam pustiš poruku tu istu, sam se javiš na taj isti apel. I onda na kraju odustaneš. Mislim, zašto ljudi? Samo kažem, kao što sam im bila navela u videu, samo se stavite na moje mesto. Ništa drugo ne tražim. Kako bi vama bilo da se neko poigrao sa vašim životom na takav način? Ne dajete istu nadu i da sve i na kraju samo odustanete. Dajte malo ljudskosti, malo empatije, da vratimo ono nešto što se vidim, koliko vidim, izgubilo. Mislim, prosto sve manje i manje. Tvoj slučaj, nažalost, nije usamljen i trenutno u Srbiji gotovo 1000 klinaca čeka na lečenje u inostranstvu, čeka i dosta odraslih ljudi, ali su oni na neki način prekriženi sa te liste samo zato što imaju 40 ili 50 godina. Da li misliš da se može promeniti ta kolektivna dijagnoza gde se opet vraćamo na ono neizgovoreno ime, da će više poruka otići za jedan reality program ukoliko će neko pričati neke priče iz zemlje Baronije nego ukoliko se kaže da je nekom detetu potrebna pomoć? Pa mislim da bi trebalo. Zaista, jer dosta je žalostno da se deca leče SMS porukama, a da se za reality, mislim, diže toliko i da toliko to aktualno, da toliko je to wow, ko je s kim, šta, kako, zbog čega, mislim, to, mislim, ja bi to ukinula, da se ja pitam. To zaista, mislim, niti daje dobar primer deci, niti išta, mislim, prosto, čemu to? Zaista čemu to? I mislim da bi trebalo dosta svesno da se diže na taj neki zdravstveni sistem i na celu tu situaciju, nego na te, nazovemo, budalaštine. Po meni. Mislim, apsurdno je. Te dve stvari uopšte stavljati jedno pored druge. Mislim, kako da kažem? Nebo i zemlja, kad bi rekli, pa mislim, realno. A gde misliš da smo naprosto najviše pogrešili kao društvo? Jer ovde postaje...
događaj ukoliko staneš pešaku na pešačkom prelazu ili ukoliko vidiš papir pored kante pa ga ubaciš u kantu i onda kritikujemo možda i neke evropske zemlje koje dosta greše u drugim stvarima, ali je većini ljudi to normalno. Normalno je da i čuvaju sredinu u kojoj borave i da komši požele dobar dan i da propuste možda trudnicu u redu ispred sebe. Pa ne znam, danas, kao što sam rekla, nema više te empatije, nema više, nije toliko to više, onako da kažemo, ne znam kako da se izrazim, nije to više toliko aktualno. Sad svako nekako, kako da kažem, gleda sebe i svako će gaziti preko nekoga da bi on došao do nečega, da bi on uspio, bio bolji. I, na primjer, koliko se samo diploma kupuje, koliko samo budu na tim nekim funkcijama, a nemoj pojma sa životom. Mislim, ne znam da li bi ovo trebalo da ide zaista, ali mislim, to je zaista tako i to je žalosno. A neko ko je, da kažemo, fakultetski zaista obrazovan i koji je magistrirao, doktorirao, radi, na primjer, u šanku u nekoj kafani, mislim, jer nema tu neku vezu, da kažemo, da bi došao i radio na toj funkciji gde bi zaista trebao da bude i da radi. Sve se danas nekako, sve se izokrenulo, sve se nekako promenilo, sve se nekako, ja ne znam, ne znam ni gde ide više sve ovo. A kako će tek da bude ako je sad ovako, mislim, prosto ne znam, neshvatljivo mi je to. Ali evo da mi ovu emisiju završimo ipak sa nekim lepšim stvarima, bez obzira koliko tvoja borba bila teška, da li je bilo nekih momenata koji su te i nasmijali, koji su te vratili veru u ljude? Da je neko onako bez pritiska uradio nešto jako dobro, jako fino za tebe? Pa ljudi što su tu. To mi je jedino, da kažemo sada, nekako ne znam ja, najljepše što mi se dešava u životu. I te njihove poruke i kako si, da će sve biti dobro i da verujemo u tebe. I ne znam šta je više pišu, mislim, zaista pišu svašta, ono da kažemo pozitivno i da izdržim i da ja sam jaka i da sam im, evo čak i jedna osoba napisala da je dosta toga promenio u sobstvenom životu kada je vidio koliko se ja borim, da sam mu bila inspiracija da nastavi da se bori sa tim nekim glupostima što je dečko ostavio ili ne znam i neki drugi slični problemi. Mislim, prosto kad kaže koliko si mi digla svesnost kad vidim sa čime se ti boriš i sa čime, šta ti proživljavaš, ovo što se meni dešava je totalno, da kažem, budalaštine, toliko smešno da prosto sramota me i da izgovorim, mislim, koliko sam, tako da eto, ljudi. Zaista. Da nije njih, ja njima zaista sam mnogo zahvalna na svemu što su za mene. Zaista jesam. Jer mnogo su mi veliki vetar u leđe i mnogo sam im zahvalna. Mnogo. Kako vidiš sebe kroz recimo 5 ili 10 godina? Pa vidim kao majku koja ima 2 dece. I koja je zdrava. Prvenstveno koja je zdrava. Koja radi, koja pomaže drugima i koja je srećna i nasmejana opet. Da li bi možda još nešto pridodala u taj život? Možda neku sitnicu ili neki hobi? Pa ne znam, voljela bih da napišem knjigu. Zaista, ovo možda deluje čudno, ali volila bi da napišem knjigu o svom sopstvenom životu. I bukvalno onako kako sam se u tačnim trenucima nekim osjećala, šta sam proživljavala. Da, možda bi to uradila. Eto, Milice, ja se nadam da ćemo onda za 10 godina govoriti o tvom romanu ovde. Ako Bog da. A da će Bog. Hvala ti puno što si bila moja gošća. Oprosti što sam te malo maltretirao sa pitanjima i što smo možda evocirali tako neke stvari koje nisu najprijatnije, ali naprosto verujem da je ovo najdelotvorniji način da ljudi vide sa čim živiš i sa čim se boriš svaki dan. Da. Hvala ti puno. Zaista ti hvala puno na pozivu. Hvala tebi još jedna. Poštovani gledaoci, pratili ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije.
možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.